Ajmo da igramo. Ludijak. Ajde, protestuj. Oj, ajde da igramo, jebem, a majku, a jebem. Ajde da igramo. Ajde da igramo. Kad je vod, sine. Ujebo se dobro. Nemoj ti majku. Viš kad ti ko tvoj. Šta mi ti snimaš, nema ti puši kurac. Evo, Asa. Ajmo da igramo sad. Lesa plus. Joj, bajo, mili, naopad. Kitu si. A vidim, sad sam ga upalio. Majke, sad sam ga upalio. Ja, ti si. Ja snima, sad sam ga i upalio. Snima. Evo, ovi igraju fudbal. Sad ćemo tu čao. Gledaj, igraj fudbal. Joj, bajo, mili, ajde da igramo, joj. Jebem mila majku. Joj. Bosi ti. Ajde, se molim te. Ideš u pičku. Pa ajde, pičko, digno, mali. Šta taki, brate? Ajmo nogomet ovdje na... Ne, Postavimo 2 kamena, bit će golovi i igramo, šta? pičko. Ekstra. Dva voza, hoću sudar. Ali ti stani ispred. Ajde, Alek, pa ti. Prislonite uvo na šinu, slušaj da li će doći voz. Pa ne, tako se to radi. Oko sjedca, ako bude oko sjedca. Jo, eno ga. Naradi čovjek. Da ga mu dobro. Na miljak do njih. Ne, da, na miljak. Ajde, on se može. Što si pičko? Ali mogu, bre, igra, ne. Ako ovaj video ne bude imao više od 10 views, ja ga bi... A što si pičko? A gore si rekao da će biti. Ali je stvari rekao si kad bude... A ovo je gospodin Junak.